Tako je, drage kolege, dobar dan. Evo nas na jednoj, jedva smo stigli, jedva nam je dopušteno na ovu tezgu da dođemo, jer Gazdarica nema vremena. Pogledajte koja je gužva na Zemunskoj. Dobar dan. Dobar dan. Hoćete nam se predstaviti? Valentina. Valentina, evo ga i kusur. Valentina, kaži. Čekajte da ne pitamo mi ništa vas, Valentina, kad su tu ove divne dame, da pitamo kakve su ovo dinje. Ovo su najlepše dinje jer ona ima najlepšu robu. Počev zimi od nara pa sve do lubenica, onih pravih naših. Znači, na Zemunskoj pijaci, kad dolazimo... Najbolju robu ima. I koga tražimo? Valentinu. Kratko i jasno. Najlepšu ženu. I najlepšu ženu. To ne smijem ja ništa da pričam, zato što jeste, ja ne smijem. To možemo pitati gospodina. Da li je Valentina najlepša žena, gospodine, ako smete? Uvijek je bila najlepša. Bila je i ostala Valentina. Evo, tu nam je još jedna gospođa. Gospođo, kakve su dinje? Kakva je Valentinina dinja? Ma, lepe su i slatke su, i to je važno, a nije skupo, život je skupo, a dinje nisu. A ona je ekstra i super mi je za dinje. A kakva je Valentina ovako? Odlična žena, i prodavačica, i trgovkinja, i kako da kažem. Oće i da popusti. Ma i da popusti sve, ja sam pitala malo pre, kažem, može to, jeftinije. Ja sam došla do dne jeftinije. Eno, tamo su skuplje sve negde, šta ja znam, i po 150, ova 100, ali su lepe. A popusti i za robu, za hranu? Da, pa tu za te dvije. Dobro. Ja sam zadovoljna sad. Hvala Valentina, vi ste nasmijani, veseli, vidim, svi vas vole. Pa vole me, zato što ja puštam cene i dobra sam prodavačica, za mušterije donesem jeftino da bi uzeli. E sad, samo zato što spuštaš cenu. Pa ne, i što sam dobra, i što sam dobra devojčica. Odlično, Valentina, samo da kažemo za kraj, odakle su ove dinje? Grčke. Grčke, da. Znači, nema potrebe da se zgrčimo da bi uzeli Valentininu dinju? Ne. Nema? Nema, samo uzimaju i šibamo. Odlično. Pa, ajde ti da kupiš sad jednu. Ja da kupim. Ne, morat ćeš da pokloniš sad jednu. Nema problem, poklonit ću ti. Ti treba meni da pokloniš, što sam ja tebi pričala ovde, donela sam ti da pričam. Dobro, a reklama to ništa? Reklama ništa. Ti treba da platiš reklamu. Reklama ništa. Sad ćemo mi da se dogovorimo to, da se iscenkamo posle ovog uključenja. To bi bilo, prvo da probam ja dinju, da malo mi nareži, pa ćemo onda da vidimo. To bi bilo to za ovo uključenje. Čujemo se, kolege, nešto kasnije.